Dobroveče, dragi gledaoci. Evo nas u još jednoj slagalici. Večeras takmičenje nastavljaju Luka Spasovski i Slobodan Bulatović. Nakon ove igre znaćemo ko od njih ide u četvrtfinale. Oni su zamenili svoja mesta, tako da je Luka večeras na plavoj poziciji. Luka, dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče još jednom. Kako ste večeras? Odlično, zadovoljan donekle onom prvom partijom i nadam se da će druga biti još bolje. Šta kažu kod kuće? Kakvi ste bili? Čerka je previše mala da bi išta rekla, zato što ima godinu i po dana. Sin ima 10 godina i on se bavi drugim stvarima. Nadam se da su supruga, da je supruga zadovoljena i da je tast zadovoljena. On je pasioniran. Najvažnije je da vam je tast zadovoljena. On je pasioniran i ljubitelj slagalice. On, ja mislim da nikada ni jednu nije propustio. Odlično. Želim vam mnogo uspeha večeras. Hvala. Slobodane, kako ste vi? Dobroveče. Pa dobro je. Razlika nije dospišna. Da, potrudit ću se da stignem. Želim vam mnogo uspeha večeras i dobru koncentraciju. Hvala. Poštovani gledaoci, možemo odmah da krenemo sa našim igrama. Prva je slagalica. Luka će večeras birati slova. Prvi, izvolite. Hvala. Stop. Slova su. Stop. Stop. Dr. Na. Stop. Stop. Nf. Stop, stop. Ča. Stop, stop. St. Stop, stop. Od. Vreme. Luka, koliko slova prijavljujete? 10. Lepo, a vi, Slobodane? 8. Dobro, da čujemo reči. Standardno. Vaša? Nastrano. Standardno je i naša reč. Odlično, lep početak, Luka. Hvala. Slobodane, sada je prilika za vas. Izvolite, birajte slova. Stop. Stop. Slova su tr. Stop. Stop. Ev. Stop. Stop. I. Stop. Stop. Čo. Stop. Stop. Nk. Stop. Stop. Alo, vreme. Slobodane, koliko slova prijavljujete sada? Samo 7. A vi, Luka? Ću probati 9. Izvolite. Kalorične. A vaša reč? Klanovi. Prihvatamo, Luka, vašu reč, a naša reč ima 10 slova i glasi vertikalno. Sledi sada igra Moj broj. Luka će prvi da bira broj. Izvolite. Hvala. Stop. Traži se broj. Stop. 286. Stop, stop. Možete koristiti brojeve 65. Stop, stop. 62. Stop, stop. 20, 100. Vreme.
Možemo li da? Možemo. Zaustavimo vreme. Izvolite, Luka. Hvala. Tačan broj. Otvorna zagrada. 100 podeljeno sa 5, minus 6. Zatvorna zagrada. Puta 20, plus 6. Lepo, Luka, to je tačan broj. A kompjuter je do tačnog broja došao na sledeći način. Otvorena zagrada 20 plus 6, zatvorena zagrada, puta otvorena zagrada 5 plus 6, zatvorena zagrada. Lepo, Luka. Slobodane, izvolite, vi sada birate broj. Stop. Stop. Traži se broj. Stop. 186. Stop. Možete koristiti brojeve 3, 5. Stop. 4, 6. Stop. 10. 50. Vreme. Slobodane, da li imate? Tačan broj, da. Tačan broj, vi imate. Da. Izvolite, vi ste prvi na potezu. 50 puta 4, minus 10, minus 6, plus 5, minus 3. Tako je, Slobodane, to je tačan broj. A kompjuter je do tačnog broja došao na sledeći način. Otvorena zagrada, 50 minus 5, zatvorena zagrada, puta 4 plus 6. Sledi sada igra korak po korak da vidimo ko će večeras prvi da otkrije skriveni pojam. Čitamo prvi od 7 koraka. Ima svoju vrstu raka. Luka? Horoskop. Nije. Samac? Nije. Ime je jedne zemljine tektonske ploče. Šta kažete, Luka? Avatar. Nije. Dalje. To ostrvo je najjužnija tačka Severne Amerike. Luka? Dalje. Slobodane, vi? Dalje. Idemo dalje. Može se razdvojiti na zamenicu i pticu. Sada, Luka, možda? Dalje. Slobodane, vi? Dalje. Ima svoje mleko. Šta kažete? Dalje. Kokos. Kokos. Tako je, Slobodane, to je kokos. Mleko vas je asociralo. Da. Ima i svoj orah. Pomeranjem slova S postaje prezime Skoko. I evo objašnjenja. Životinja kokosov rak živi na području Indijskog okeana i Zapadnog Pacifika. Kokosova ploča je nazvana upravo po pomenutom ostrvu Kokos, koje pripada Kostariki. Upitna zamenica ko i ptica kos. Lepo, Slobodane. Sada prelazimo na drugi deo ove igre. Vi ste prvi na potezu. Aha. Ime je vulkana u Čileu i dela Havane. Dalje. Slobodane. Dalje. Sa S na kraju je prezime pevača Strokesa. Šta kažete, dalje. Slobodane? Vi, Luka? Dalje. Ime je čuvenog filma. Sada. Dalje. Kažite. Možda Habaner. Nije. Taj grad zovu i Anfa i Dar Bejda. Kažite, Slobodane. Dalje. Vi, Luka. Možda Kazablanka.
Tako je, tako je. Odlično, Luka. I evo preostalih koraka. Od samoglasnika ima 4 slova A, u prevodu sa španskog je Bela kuća, najveći je grad Maroka. Julian Casablancas je frontman poznatog njujorškog benda Strokes. Anfa je staro berbersko, a Dar Bejda ili Dar El Bejda, arapsko ime Casablanke koje takođe ima značenje Bela kuća. Igramo sada skočka. Luka je prvi na potezu. Izvolite. Hvala, skočko, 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 tref, tref. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Skočko, pik, skočko, pik. Jedan pogođen nije na mestu. Tref, skočko, srce, srce. Tri pogođena nisu na mestu. Srce, karo, tref, skočko. Tri pogođena na mestu su. Srce, zvezda, tref, skočko. To je ta dobitna kombinacija. Odlično, Luka. Slobodane, sada ste vi na potezu. Izvolite. Zvezda, zvezda, karo, karo. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Zvezda, pik, pik, zvezda. Isto. Zvezda, tref, zvezda, tref. Tri pogođena na mestu su. Zvezda, tref, zvezda, herc. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Zvezda, skočko, zvezda, tref. E, to je to, Slobodane. Odlično, poen idu i vama. U dobrom raspoloženju nastavljamo dalje, igramo spojnice. Pred našim takmičarima različiti zadaci. Luka, prošli put vam izmače ona košarka. Izmače, da vidim. Nema sporta ni u večerašnjem zadatku. Da. Vaš zadatak je da spojite osobe s troslovnim imenom na L i glavna zanimanja, odnosno zvanja. Lev Tolstoj. Književnik. Lech Walesa. Disident i političar. Liv Schreiber. Hemičar i meteorolog. Luc Besson. Filmski režiser. Leo Benhaker. Fudbalski trener. Luke Howard. Hemičar i meteorolog. Louis Vuitton. Modni kreator. Les Claypool. Basista i pevač. Lun Cai. Izumitelj papira. Lutz Long. Skakaču dalje. Lepo večeras, Luka. Ste to rešili, jedna spojnica za vas. Liv Schreiber. Glumac. Tako je. Pred vama, Slobodane, sledeći zadatak. Potrebno je da spojite stilske figure i njihov kratak opis. Metafora. Metafora je... dočaravanje nemogućnosti. Eufemizam. Ublažavanje. Aliteracija. Zamena jednog pojma drugim. Oksimoron. Spoji dveju suprotnosti. Metonimija. Nizanje reči bez veznika. Elipsa. Elipsa je nizanje reči bez veznika. Hiperbola. Preuveličavanje. Adinaton. Nizanje reči bez veznika. Asindenton. Nizanje reči bez veznika. I onomatopeja. Onomatopeja. Je ponašanje zvukova prirode. Dobro, Luka, izvolite, prilika za vas. Metafora. Metafora zamena jednog pojma drugim. Aliteracija. Izostavljanje reči. Metonimija. Zamena jednog pojma drugim. Elipsa.
Dočaravanje nemogućnosti. Adinaton? Dočaravanje nemogućnosti. I mi ćemo završiti ove preostale tri spojnice. Metafora, skraćeno poređenje, aliteracija, ponavljanje istih suglasnika i elipsa, izostavljanje reči. Sledi sada igra Ko zna zna. Čitamo prvo od 10 pitanja. Balzamiko je vrsta kog dodatka jelu? Šta kažete, Slobodane? Sirćeta. Tako je. U kom su veku Andrew Jackson i Andrew Johnson bili predsjednici Sjedinjenih Država? Šta kažete, Slobodane? 19. U 19. veku, tako je. Koji je pisac zaslužan za prideve Faustovski i Werterovski? Koji, Slobodane? Goethe. Tako je. Koja četiri slova završavaju imena država s najsevernijim, odnosno najjužnijim glavnim gradom na svetu? Kažite, Slobodane. Land. Tako je, to je Land. Nazvan po najlepšem smrtniku grčke mitologije, koji je najveći satelit Jupitera i Sunčevog sistema? Ganimed. S kojim životinjama trče posetioci tradicionalne manifestacije San Fermines u španskom gradu Pamploni? Kažite, Luka. Sa bikovima. Tako je. Poznati po zašiljenim ušima i manjku emocija, vulkanci su vrsta humanoida u kojoj naučno-fantastičnoj seriji? U kojoj, Luka? Igre prestola. Ne? Isto sam mislio. Zvezdane staze. U kom se gradu nalazi memorijalni centar holokausta Jad Vašem? U kom, Slobodane? U Jerusalimu. Tako je. Pretposlednje pitanje za večeras glasi. Koji naš bend na albumu Noćno kupanje iz 1990. godine ima pesme Nemica, Amerikanka i Devojka sa obale Slonovače? To je Ruž. I poslednje pitanje. Koja je reč za slobodan udarac iz kog se ne sme šutirati pravo na gol bila i naziv sportske emisije televizije Beograd? Koja, Luka? Indirekt. Tako je, to je bila Indirekt. Luka je u prednosti, stigli smo do poslednje igre za večeras, a to su asocijacije. Otvorite, Luka, prvo polje. A4. Kalcijum. Kolona A, kost. Tako je. Dalje. Slobodane. B4. Rupa. Da, nije konačno možda ključ. Nije. B3. Sat. Kolona B-džep. Nije. V3. Ljuska. Kolona B-zid. Nije. G4. Naga. Kolona V-jaje. Nije. G3. Istina. Kolona G, gola. Gola, tako je. Šta bi mogla? Konačno koža. Odlično, Slobodane, to je koža, konačno rešenje koža. Izraz kosti koža, kožni kaiš, koža je omotač ljudskog tela, izraz do gole kože. Lepo, Slobodane. Hvala. Sada vi otvorite prvo polje u drugoj asocijaciji. A4. Automobil. Kolona A, industrija. Nije. A1. Hitna pomoć. Kolona A, kombi. Nije. A3. Teret.
Kolona A kola. Nije. B4. Lan. Kolona A vozilo. Vozilo, tako je. Kolona B. Košulja. Nije. B2. Brada. Kolona B. Ulje možda. Tako je, ulje. Konačno motor. Motor, odlično Slobodane. Odlično, svaka vam čas. Preokrenuli ste rezultat. Evo i objašnjenja kolona G. Otto Logo je naš poznati vajar. Herr Otto Flick iz serije Alo Alo, nemački kancelar Otto von Bismarck. Konačno rešenje motor, motorno vozilo, motorno ulje, glava motora, Otto motor je vrsta motora. I sada je trenutak da pogledamo rezultat. Slobodan je osvojio 254 poena, a Luka 240. Slobodane, svaka čast. Preokrenuli ste rezultat u posljednjem trenutku. Pa, da. Dakle, Luka je vodio sve vrijeme. Da, da. Kakav je osjećaj? Pa, fantastičan, mogu vam reći baš. Čestitke, Luki stvarno je dobar takmičar. Bio je sjajan sve vrijeme. Da. Što se kaže, namučio me. Vama želim mnogo sreće u nastavku. Hvala i samo bih iskoristio priliku da pozdravim svoje prijatelje, kolege i porodicu i devojku koji su mi podrška. I koji su vas motivisali da dođete. Motivisali da dobro, dođete. Pozdravljamo ih i mi. Luka, vaši utisci. Pa, šta da vam kažem, bili ste sjajni, zaista. Koliko je njegov osjećaj fantastičan, toliko sam ja razočaran, ali šta da se radi. Čestitam zaista Slobodanu. Hvala. Pokazao je znanje. U ovim posljednjim igrama je zaista napravio neverovatan preokret. 94-25 i u posljednje samo dve igre, tako da čestitke i srećno u nastavku takmičenja. Ja ću gledati da se popravim ako dobijem priliku. Luka, molim vas, nemojte biti razočarani. Dođite nam ponovo, ali nemojte čekati 10 godina. Dogovoreno. Imamo za vas divan poklon. To je efemeris povodom 100 godina od rođenja Dejana Medakovića, kao i Srbi u Srbiji u vremenu i prostoru izdavačke kuće Prometi. Uživajte u čitanju, pozdravite kod kuće dečicu, suprugu i dođite nam ponovo. Hvala vam puno. Poštovani gledaoci, ovo je kraj večerašnje slagalice. Gledajte nas i sutra kada ćete upoznati novi takmičarski par. Želimo vam prijatno večer.